I evo, nalazimo se u Prnjavorskom centru za kulturu, a povod za to je predstava Teško je reći s Bogom. Moja sagovornica je glumica Nevena Vukes, da se ispravim. Dobro nam došla, Nevena. Evo, skoro ste stigli u Prnjavor, niste imali priliku da obiđete grad, pretpostavljam. Ne, stigli smo, ima, ja mislim, možda samo par sati, tako da smo odmah otišli nešto da pojedemo, malo eto da se okrepimo i evo stigli u pozorište, da stignemo sve lepo da pripremimo za večerašnje izvođenje. Putujući teatar. Da. Kako je to sve krenulo, od kad traje ta priča? Teatar je osnovan 2015. godine. Ja sam u suštini tu glavni krivac koji je okupio ovu bandu, ali radi se o tome zapravo da se pojavila potreba za prostorom u tom trenutku za našu generaciju koja bi imala svoj prostor za stvaranje i bilo kakvo pozorišno delovanje. S obzirom da je situacija takva u našoj zemlji, da je i na snazi zabrana zapošljavanja i nekako kao da smo, zvuči da je prisila da napravimo nešto sami, ali zapravo to nas je sve potaknulo i pokrenulo da stvaramo neke zaista važne stvari u našem životu po pitanju pozorišta. Tako da je Teatar Vihor počeo upravo sa ovom predstavom i ova predstava je naš prvenac. Obišli smo do sada preko 50 gradova Srbije i regiona. Od skore počela saradnja i sa Bosnom i Hercegovinom preko agencije Venturo iz Banja Luke. I oni nam sada pomažu u organizaciji po Bosni i Hercegovini. Jako nas raduje da smo konačno došli i na vašu teritoriju. I zaista ovu predstavu jedno koje je zavolela publika kao i kod nas u Srbiji i ovde u BiH. Tako da je počela sa predstavom Teško je reći s Bogom Mira Gavrana, to je prvi tekst i kasnije su se nizali drugi naslovi, ali nekako valjda prvenac će ostati najviše upamćen. Evo, ti igraš jedan od glavnih likova, to je u suštini ljubavni trougao. Kako bi ti opisala svoje like? Zapravo reč je o jednom mladom bračnom paru. Moj lik je lik te, ona je psiholog u školi. Ona je tip žene koja nekako ima sve isplanirano u životu. Ona je isplanirala da nakon toliko godina braka bi trebalo biti deca na redu, trebali bi kupiti stan, treba. Ona je nekako svoj život izrežirala unapred, međutim nije u cijeloj toj svojoj režiji uspela da nađe zajednički jezik sa svojim mužem. Međutim, muž je nešto drugo izrežirao, ono nešto drugo i njihovi životi u jednom trenutku se razilaze u razmišljanjima i razumevanjima. I onda dok nastaje to gde je nerazumevanje, onda nastaju problemi. I mi dok smo radili na ovom tekstu, dosta smo zapravo prepoznavali sami sebe u tom tekstu, zato što je zapravo najteže da se ljudi razumeju i da imaju razumevanja u bilo kom vidu zajednice i u prijateljstvu i na poslu i u braku, a to je nekako osnovi, dobar temelj za sve drugo da raste. I onda tako kad se takve stvari dese, onda mnogo toga se ruši. Evo, šta za tebe znači fraza Daske koje život znače? Da li je pozorište važno? Pozorište, sad posle ovoliko godina bavljanja njime, jeste kao curica dok sam bila, kažem, amater, ali kad sam zapravo najčistije volela glumu, ima tu neku sposobnost da deluje na čoveka direktno, da pomera nešto u unutarnjem dubinskom osjećanju. I zapravo, kako sam postajala sve starija, sam shvatala da je to jedan vid oružja koje mi imamo, jel? Zato što mi možemo sa tim delovanjem i da delujemo negativno ili pozitivno, jel? Na publiku. Na publiku, da. I kroz godine onda se nekako tu svi profilišemo i ja se trudim nekako uz Božju pomoć da cijelo to moje delovanje bude nekako na korist društvu, jer opet mi govorimo neke priče, stoji naš lik ispred toga, ljudi se vezuju uz nas, mi oživljavamo te neke ljude,
opravdavamo njihove živote, ali nije baš da je svaka priča korisna za život. I meni je jako važno, meni kao glumici i kao umetničkom radniku, jer je to ipak i zanat, da bude nekako na korist društvu ono što radim. I tebe su gledaoci mogli da vide u Vojnoj akademiji. Da. Kako si se snašla u tom disciplinskom glumačkom zadatku? Bilo je davno, sad ću... Bilo je davno, ali mogu reći da je mene to nekako radovalo. Sve što je nešto od akcije i da treba nešto da se malo više oznojimo u radu, da nije onako komforno i sve prijatno i potaman, onda nekako mene to pokreće. Kad je tako malo nešto gde treba malo više da se zapne, čak nekad i fizički, a to je baš bilo u seriji Vojna akademija, tako da meni je bilo zanimljivo. Pamte te gledaoci i u, da li možemo da nazovimo, da li je to sapunica, Vatre Ivanjske. Da, da. Tada da. Si, čini mi se, preselila i od kuće na jel, duži vremenski period. Kako si se u tome snašla? Pa to je bila velika promjena tad u tom trenutku života, jer to je bila prva uloga gde sam trebala da se preselim gotovo na godinu dana iz Beograda u drugu državu. I tad sam imala priliku da sarađujem sa kolegama koje nikada pre nisam imala prilike da sretnem. I cijelo to iskustvo, s obzirom da je trajalo godinu dana, je svakako bilo dragoceno. I meni kulturološki, i jesmo blizu, ali opet je drugačiji temperament. I desila se tu jedna razmena. Učila sam ja od njih, mlađe kolege su eto valjda nešto i mogle da pokupe i od naše škole beogradske i tako da se desi tu neka razmena i uvek je tako kad se skupljaju ljudi iz regije, bilo šta, bilo u pozorištu, bilo na snimanju, dešava se to neko spajanje i razmena znanja. Evo za kraj, možda tvoja neka poruka mladim ljudima ili onim budućim koji bi željeli da upišu glumu i ovaj poziv izaberu kao svoj. Ne usudim se dati baš neku sad mudru poruku mlađim generacijama. Zaista tu treba, verujem da svaki čovjek u sebi ima neki određeni dar koji mu je dat. I Bogu hvala ako prepozna na vrijeme o kom daru je reč i onda da razvija taj svoj dar, da ga umnožava koji god je u pitanju. Nije gluma jedini posao, ima raznih drugih predivnih poslova, samo je važno da kad se prepozna, da se neguje i razvije i bavi čovjek time da je predan, posvećen, vredan i onda se pokazuju rezultati i eto, to može biti poruka. Hvala ti Nevena mnogo. Bogu hvala. Nadam se da će vam biti lijepo u ostatku vašeg druženja ovdje u Prnjavoru. Imate šta da posjetite, rekla sam to i kolegi. Dobro je, dobro. I uvijek ste nam dobro došli. Hvala lijepo. Bila je ovo glumica Nevena Vukesa, mi se vraćamo nazad u studio.